snage ima mali kurac, pet puta. Ima mali kurac, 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 ima mali kurac. Ako je, da znaju ljudi. To nije tačno, to je samo izum. Ima kurac, ne tereš oči. Čekaj, si pušio nekad sebi? A počeli smo da pričamo i vremima, na što se rešava? Da ti kažemo o tim poganima ljudima. Na šta rade? Venčavaju se međusobno da bi zadržali bogatstvo. Radio se na kradna reta. Čekaj, si ti prisustvovao svadbi brata i sestre jevrejskoj? Ima toga, mnogo. To je kod njih normalno. Si ti prisustvoje, si vidio? Nisam prisustvo, to se zna, bre, dečko. Šta onda pričaš? Što pričaš? Pa to stoji, bre, to svi znaju, bre, alo. Ma daj, bre, brate. Venčavaju se familijarno, incesi su stane, to se onako degerativni u lice, skoro svi. Benjamin, ljubite. Ja kažem kako jeste, mene boji kurac. Jedino njih mrzim, druge ne znam da mrzim. Zato što se venčavaju brat i sestra, ujak i strina, strina i sestrić, samo da bi zadržali bogatstvo. I da kažem, ajde ja, pošto sam hrišćanin, tako sam rođen. Oni su sudili Hrista na pričomu. Oni su bili, kad je Pontije Pilat tražio da se razapne Hrist, oni su tražili da se oslobodi varvara, a da se Hrist razapne. Kad je pitao, kad je onaj opro ruke, sećaš? Opro ruke, pere ruke, u ovom čoveku ne vidim krivicu. Pere ruke čovjek, Rimljanin. I onda Jevreji se deru, Jevreji lično, oni. Uvijek u tome. Gledaj ovo. Na šta je ovo? Ti nikad nisi to pročitao. Ja ne mogu naopaka slova, šta ti to? Biblija. Šta naopaka? Biblija, Stari i Novi Zavet, bat. Pa znam i Stari i Novi Zavet, o čemu pričamo je. Šta znaš? A šta ti interesuje? Pa interesuje me. Šta pitaj? Nojeva barka. Interesuje možda 10 Boži, Ten Commanders iz starog, šta već Mojsije. Šta ti interesuje iz starog možda? Šta je ašvaganda je? Uroš Čertić, ašvaganda jebate. Ma jebeš Uroš Čertića. On kaže da ti ne znaš koji je ašvaganda glavni grad. Ko je to kaže? Onaj Uroš Čertić, ona pička. Da, da, rekao onaj Biza Čerović. Kaže mu da mu ga stavim u usta neka dudla. Nabijem mu ga majići u pičku njemu. Čekaj, se sećaš ti šta je bilo u Jerusalimu tada kad je Isus došao? Kako? Pa se sećaš? Kako, pa vladali su Rimljani, dečko. Rimljani su vladali i? Da. I šta se Isus desilo? Isus je došao kao Mesija. Da, da, znači to je grad sa tri vere. I? Tri vere. Ko je pokrenuo ašvagandu u Jerusalimu u drugom veku? Ne znam to. Kako ne znaš ako si čitao? Ne znam, ja neću da lažem. Si slušao ti ovoga Čertića? Prvi put čujem za tu reč. Prvi put čujem za tu reč, ne mogu da komentarišem ono što ne znam. Čekaj, za ašvagandu prvi put čuješ? Prvi put čujem. I znam samo da je Jerusalim grad sa tri vere. Čertiće da te polomi. Sa tri vere, vidi. Sa tri vere. Grad Jerusalim. A šta je rekao Uroš Čertić da će da te pokida ako ne znaš šta je... Uroš Čertić može da mi se napuši kurca i da mi ga dudla, nemoj da mu jebe mamu. Znao šta sam mu rekao kad je lajvo sa Đurka, kaže mu tamo da mu ne bi jebao mamu u pičku kad me blokirao, da će da mu zavio za to. Jao, ide. Da, pička. Idemo. Ajde. Ustaj, sine. Mogu da komentarišem nešto što ne znam, razumeš? Ustaj, sine, majka zove, ustaj, sine, zora je, ustao bih majku, a ne znaš kako mi je. Pogledaj, sa tim ćebetom se ogrni i trči jedan krug ispred kuće, ajde. Ovo je ćebe, bre, imam peškir, bre, dečko. Ovo ćebe smrdljivo što ti stoji tu već mesec dana kao roletna. Koje ćebe, bre, mogu to, bre, to mi za noću, bre, ladno. Vrati ga posle, ajde. Ne može to da skine, bre, majmune, tu ja pauci, bre, sud. Ajde, Čumlaro, ogrni se sa ćebe i trči ispred zgrade. Budala, bre. Ajde, skidaj to ćebe, smrdljivo, da malo proluftiraš. Ne može, čuzne moj ćebe.
Ajde bre, puno su prašine, ajde. Evo čudno moće. Ajde. Evo. To, na tu čelepenku, ajde. Eto. Jebem te usta majmuska. Moraš napolje. Pičko. Uzu sam ovo čebe u očistije. Ono gore na pauci. Neću da te mažem ajvarom greota sa hranom da si igramo, brate. Evo, uzu ću te. Trči bre, siso bre. Trči bre. Čekaj malo bre, palo mi na glavu, stani. Ajde, proluftiraj to čebe, ajde. Evo. Jao, brate. Ej, po neki put mi te je žao, kapiraš? Veri govna, nabijam te na kurac, veri tebe nije žao, crkni u govna. Majmune, poni žao. Boki strong, ljubi, brate. Jebem te usta, moj muzika. Žao mi te, pičku raspala. Jeba ćemo te ružna. Žao. Ovo me drkate, ponižavate, ovo mi žao. Nabijem vas na kurac, majmune. Jebem ti to giftera u kurac, gajme. E, ali vidiš, ti gifteri su te razvali, bačo. Ma nabij mi na kurac, jebe vam mater u pičku. Brate, svoj se od sve rinacije, braćo. Ovo su izdavi, ovo da ništa nije odbilo. Sada ćeš da pišeš ime po sre čela na čelo od najbolje giftera, velikim slovima. Može, a ti sipi na glavu zejtin, eto. Nemam zejtin, ima maslinovo ulje. Ne može maslinovo ulje, ti to mažeš u kosu i ovako onako. Stipi kečap. Nemam zetin klošaru, ja ne... Ali imaš kečap? Imam. Imaš jogurt? Imam. E, jogurt, litar na glavu. Ujebote, litar je. E, pa da viš kako je, da viš kako mi jebemo. Šta vi jebete, vrate, 200 kojnica, nemo zajebavati je. Daniele, daj da vidimo... Znači, šta ti radiš? Ajde, ponovi. Nemam pojma, ne znam šta si rekao, ja sam sa njim, ne vidim ništa. Dok ne popijam tablete, ja ništa ne znam. Jesi popio jesi popio lekove? Nisam, tek sad treba popijem. Ajmo, 13 ruža, ajmo ljudi, ajmo da ne izgubimo speed. Idemo speed, Ojde, idemo pu. Speed. Imamo još jednu ružicu ko nije bacio. Bravo, braćo. Bravo. Želim svima da se zahvalim koji su ovde s nama večeras. Ljubi vas, brat. Bez obzira na sve. Najlepši, najlepše destinacije, jer živim kao šef. Jer živim kao šef. Elvis je brat moj, američki. Ljubite, bradoš. Soki, Elvis, Zvonimir, Pata Kružić. Deki, David, David Copperfield, i tu je Daniel, 2, 4, 6, 6. Faruk, bravo Faruk, Faruk, voli ga, neka sipe, nek sipe, Faruk, Faruk, da prati Faruka, Faruk, reši ga zijanga, Faruk. Ajde, Faruk. Faruk, reši ga, glibava, reši glibavca. Aha, sad će glibavac da te tera da jebeš banderu. Faruk, reši glibavca. Sad ćeš da pjeraš panderu. Jogurt, Faruk, poviga, izmeta, Faruka, da pratite, Faruka, izmeta. Ajmo, evo ga, brader, jao, stigo, brader. E, sad ti gotov. Suvada, Eldina, Faruka, izmeta, da praćemo. Jao, e, sad ti gotov, brader, pa sad ti gotov, majme. Da pratimo gitare. Brader. E, kako smo ga ubili. Sad nek se kući, majmo. Idemo, idemo, David, ko... Može, brate. Ako pobedimo će piše, mora neko doći. Oću, brate. Da pratimo giftere. Ajmo, pratimo i moje i tvoje giftere, sve. Ajmo, Rusa, Alija, ljubim ti dušu. I Emil Poker, brate. Zvekni jednu jaku. Daj keca na parke. Uže sta napisala kurva, Marijana neka. Bacajte pare ljudi jednom Kristijanu gde je prosi. Pa i šta napisala? Oli, nemile. Gledaj kurvu šta napisala. Ovaj ćelavi nauči da poštuje. Marijana, bacajte pare ljudi jednom Kristijanu nek prosi. Sad ti stidi skinshotom i profil. Kurva. Olin, olin. E sad ti... Idemo, Emile, hvala. Sad ti skinshotom i profil. Kaže, bacajte pare ljudi jednom Kristijanu gde je prosi. Idemo sada, napumpajte to. E, poslušti ovo poslu poruke.
Da vidiš Puta kako pet kurveš i ti. štolje, idemo labudovi, idemo labudovi. Ajmo sada labudovi. Idemo, idemo, idemo. I ja, šta ti sada spremam? Sad ćeš da karaš banderu. Idemo. Ju, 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 ju. Stojanče, hvala, brate, Isto hvala ti vam znači svima. nakon Hvala toga. Elvisu, hvala Danielu, hvala Soki, jao, Emile, Vidi ovako, slušaj me. Sanja, Pavlo, Rafaelo, Ja brother, sam znači izgubio ovde, Rado Jovanović, David trenutno Kopelj. podrške nemam. David. Vidi, da ti kažem nešto, izgubio sam. Trenutno je najgledaniji bio live na celom Balkanu preko milion tapkanja, da kažem. Trenutno gubim podršku zato što ljudi su zaspali, idu na posao. Igraj s nekim drugim, Čekaj, idi pozdrav jebi tebi, tvoje banderu ljude, to je prvo. to, idem ja. Jebi banderu. Jebi banderu prvo, Ne zajedno može, smo. dečko, ne mogu da jebim banderu. Idem ja polako. Izgubio si. Igraj s Izgubio nekim si, idi drugim, jebi milion banderu, tapkanja ima, Kosovo. najgledaniji live na Balkanu. Vidimo se, moj ti usput puši kurac, ajde, ćao. E, pičko Mari u jebote, pičku materu, kanočke, bre, idi vežiš igraj s me nekog drugog kurac, majmune. Marš da te pičko ne gledam. jebote. Marš, Jaro. Primer kakva je pička ovo. Evo, to vam je primer. Kakva je to pičkurina? Eto, kakva je to pičkurina, smrdljiva. I s ovim izbrisom je vaše komentare. Sad ne vidim i vaše komentare. Mamicu mu jebem, onu klošarsku.